veče i dobrodošli u Pravac. Moje ime je Duško Vukajlović i večeras ću sa svojim cenjenim gostima pokušati da dođem do odgovora na neka pitanja koja ovih dana potresaju javnost. Svakako neka od njih su ko trenutno vlada srpskim podzemljem, koliko je uticajna crnogorska mafija u Srbiji i može li se država obračunati s njom kao što je to nedavno najavio ministar policije Nebojša Stefanović posle ubistva jednog od vođa navijača Aleksandra Stankovića, poznatije kao Sale Mutavi. Na ova i na brojna druga pitanja o vezama podzemlja, tajnih službi, pravosuđa, ali i uticaju kriminalaca na vlast u celom regionu, večeras ću razgovarati sa jednim od naših uglednih advokata i neki kažu možda najboljim advokatem u Srbiji, Borivojem Borovićem, i kolegom Vladimirom Đukanovićem, koji je narodni poslanik i član Skupštinskih odbora za kontrolu službi bezbednosti i za odbranu i unutrašnje poslove. Naravno, tu je, dobro večer, i tu je moja cenjena koleginica iz Lista Alov, Jelena Paunović, dugogodišnji novinar Crne hronike, koja je veoma upućena u sve ove teme o kojima smo pričali. Za početak pogledajmo prilog koji je upravo Jelena pripremila. Danas ispred kapije centralnog zatvora, upravo na ovom mestu, ubijen je Aleksandar Stanković, zvani Sale Mutavi. Imao je 29 godina, nekoliko krivičnih prijava i bio osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 3,5 godine. Na njega su pucala dvojica maskiranih napadača, izrastetavši ga sa oko 60 hitaca iz Kalašnjikova. Oni su pobegli, a policija je uspela da pronađe njihov zapaljen automobil. Upucav je ranjen i Milor Đurić, koji je Stevanoviću bio lično obezbeđenje. Zanimljivo je to da je Đurić radio kao čuvar u centralnom zatvoru. Nakon ove surove likvidacije, medijima se obratio ministar unutrašnjih poslova, dr. Nebojša Stefanović, koji najavio opsežnu borbu protiv kriminala i kriminalaca u Srbiji. Kaljarskog klana iz Crne Gore, Goran Radoman, ubijen je pre godinu dana ovde na Novom Beogradu. Ubica ga je sačekao i od njega je ispalio oko 25 hitaca iz keklera. Pobegao je i policija mu još nije ušla u trag. Motiv ovog zločina krije se u krađi 300 kg kokaina nestalog u Španiji, vrednog oko 15 miliona evra. Iza ove likvidacije verovatno stoji kriminalna organizacija iz Crne Gore. Bojević, rođeni brat Luke Bojevića, člana Zemunskog klana, ubijen je pre 3 godine na ovom mestu u ulici Carice Milice u Beogradu. U njega je ubica ispalio 10 hitaca i pobegao. 5 meseci kasnije zločin priznaje Saša Cvetanović, rekavši da je za ubistvo dobio oko 30.000 evra. Optužnica protiv Cvetanovića je podignuta, a uskoro bi trebalo da počne i suđenje. Ovde na Dedinju, pre 7 godina, ubijen je Branislav Šaranović, vlasnik kazina Slavija. Na njega su dvojica napadača ispalila oko 20 hitaca. Ubice nisu uhapšene, motiv za sada nije poznat. Veruje se da klan iz Crne Gore stoji iza ove surove likvidacije. Njegov rođeni brat, Slobodan Šaranović, ponudio je nagradu od 1.000.000 evra svakome ko može da pomogne u rešavanju ovog zločina. Videli smo prilog. Ono što na prvi pogled povezuje sve ovo ubistva, to je, da kažemo, ta neka crnogorska veza. Gospodine Boroviću, vi ste i branilac u nekim od ovih slučajeva. Kakvi su vaši utisci kad ste ovo videli? Šta možete ovako da kažete? Pa vidite, oko najviše zbog čega se uzdržavamo da ne dajemo do kraja izjave, posebno vezano ovaj prvi atentat koji ste ovde prikazali, jeste činjenica da je stvoren utisak vezano za tog čoveka i njegova bahatost kada je prebio pred stadion Partizanovog čoveka, odnosno učestvovao u tom prebijanju. Ta slika nekako stvara prosto jednu sliku o svemu,
I unapred imam neko mišljenje da se ipak radi o nekom čovjeku koji je bahat i koji je odgovarao za teška krivična djela, bar kako pišu mediji. Mi ne možemo znati da li su isti potpisi, da li su slični potpisi, kakve veze ima ovo sa crnogorskom takozvanom mafijom. Pa, izvinite, ministar policije sutradan izašao i optužio neke kriminalce iz regiona, odnosno iz jedne države, očigledno sve ukazuje. Da, ali da, bila je jedna država, otprilike 100 ljudi iz te zemlje, da neće moći pa, da uđe. Ne samo, moram da budem potpuno prezident, ne samo iz te zemlje, nego govorimo o celom regionu, a sad naravno da iz te zemlje pretpostavljam da ih ima najviše. To je. Pa vidite, hoću da kažem da postoje ministar koji ima ozbiljnu akciju i pripremio ozbiljnu akciju u borbi protiv kriminala na ovaj način, ali sa druge strane postoje razne odelenje u policijama koje spinuju kao što rade mediji, tako rade i policija u okviru same te službe. Naime, još 90-ih godina, a posebno od 2000. godine, bio je napravljen cijel scenarij kako jedna grupa, Makina grupa iz Crne Gore, došla u Beograd da ubije premijera Đinđića, Šešelja, Labusa, Koštunicu, dugi spis je bio njihovi teroristički. Vi ste branili, izvinite, i Makinu grupu, oni su osnovili. Jeste. Hoću da kažem, to je prosto nekako bilo njima vrlo primamljivo da pokažu svojim šefovima kako nema ozbiljnog kriminala u Srbiji, već se stalno dovoze ljudi sa strane. Policija mora da kontroliše takozvano domaće tržište tog kriminala, ali pošto se stalno dešavaju smene u policiji, to znači da mnogi ljudi sveta kriminala vrlo lako kontaktiraju sa policijom i na taj način ili su obaveštavani ili okreću pravac istraga u pogrešno sve. Znači, mislite da priča koja je bila u svim medijima, da je u stvari neki crnogorski klan, odnosno određeni crnogorski klan stoji iza svega ovoga, nije tačno? Da bude određeni crnogorski klan iza svega ovoga, to je nemoguće. Znači, svaki događaj sam za sebe. Se tiče ovog događaja za ubistvo Nikole Bojevića, u tom predmetu postupam kao punomoćnik oštećenog. Optužnica je podignuta, potvrđena i čekamo ovih dana se zakaže suđenje. To je vrlo jasno. Postoji priznanje, postoji 7 optuženih i to su ljudi koji su došli iz Crne Gore. Prosto naručena jedna bezdušna likvidacija na poštenog momka koja nema nikakve veze sa kriminalom. Se tiče ovih drugih događaja, ako ima veze sa drogom, onda policija tačno zna koji je to klan, da li iz Bosne, Crne Gore ili iz Slovenije došlo da napravi problem. Nemojte biti u zabludi da kriminalne grupe na prostoru bivše Jugoslavije ne sarađuju. Oni su veoma jako povezane, tako da ne znači da iz jednog centra dolaze organizacija nekog atentata. Pomenuli ste trgovinu drogom. Konkretno gospodin pokojni Stanković koji je ubijan je bio pravosnažno osuđen. Na 5 godina i 10 mjeseci. I koliko? 3-4 godine je izbjegavao odlazak na robiju. Trebalo je da ide 20. septembra da je otišao. Možda bi mu to bilo i bolje. U stvari svaka sigurno bi bilo bolje, mada skoro smo imali slučaj u Crnoj Gori, to je mislim prvi put u istoriji da je ubijen zatvorenik u zatvoru u Spužu snajperom s polja. Imali smo nedavno u Malom Zvorniku, isto je to zanimljivo, odnosno u Zvorniku, ali ne znam se odakle da li je došao hitac, ubijen čovjek na terasi snajperom isto. Mislim, to... Pričao se da je ubijen iz Srbije. Pa e sad, to je neverovatno, mislim, vi kad pogledate sve te potpise, mislim da ova 4 što ste naveli slučaja, jedan je, mislim da je samo kod gospodina Nikole Bojevića, je situacija bila da je pištoljem, čini mi se, ubijen. Hekler. A Hekler. E pa to je još onda, to onda je već menja. Ali evo, sve i ostali su, kao što vidite, automatska puška. I kao je ovo, recimo, ovo posljednje ubistvo, vidite da je to neko, zaista ko je profesionalac odradio i ubio je momka sa 60 metaka. Znate, znači ispaliti 60 metaka. Pritom, da li to znači da je profesionalac? Pa nema nikakve dileme, pošto je očigledno znao odlično da odradi svoj posao. Znači, kažem, odlično, mislim, to je jezivo da neko se time bavi. Ali, znate, posle neko ode i zapali obično svoje vozilo. Imali smo situaciju, nedavno, letos je ubijen čovjek u Belvilu. Isto je izašao iz svog automobila, došao je neko na motoru. Inače, zanimljivo, isto čovjek koji je odlagao odlazak na robiju. Između ostalog, zanimljivo je, recimo, svi ti ljudi, kad pogledate im radni vek, nema nigde ni upisano da su negde radili, a svi imaju ogromne ili kafiće, ili imaju ogromne vile, kuće, automobile. Taj čovjek izašao iz Range Rovera, mislim. Znate šta znači kupiti Range Rover, platio porez, neko to vodi računa. Kako ti ljudi uopšte dođu do tog kapitala? Ali zanimljivo je da svi ti koji su izvršili likvidacije, kasnije, posebno ovako, ovdje kasnije zapale svoje vozilo. Evo ovdje smo čuli da je zapalio BMW. Taj što je ubio tog u Belvilu je zapalio motor. Prešao je valjda u Rakovicu na Novom mostu i zapalio je motor. I uvek je to nekako, neko je očigledno organizovano to radi i zna kako da ukloni tragove.
kako je to naučio, to bi naravno bilo jako zanimljivo da, da nam se kaže, da ne budemo naivni naravno, ali očigledno je su to, tu radi o profesionalcima i koji uklanjaju određene ljude koji im da li smetaju na nekom tržištu. Inače, moram samo to da kažem, pošto je zaista Ministarstvo unutrašnjih poslova posljednje dve godine, ali posebno ove godine, ističem, krenulo u veoma aktivne zaplene narkotika i to, to su zaista zaplene u ogromnim količinama. Imamo ovdje posljednji izvještaj koji je došao za od juna do septembra. Ne plenite samo marihuanu koja svakako, ali imate kokain, heroin koje su naravno skupi na tržištu u ogromnim količinama. To radi policija i zaplenje. I tržište se smanjuje. Mala bara puna krokodila, verovatno jedni drugi onda sklanjaju. Ko zna ko tu još se učestvuje i to naravno svakako jako zanimljivo. Vidjet ćemo šta će se dešavati u nekom narednom periodu. Pa evo i da vam isto odgovorim. U pogled ovog pokojnog Stankovića, malo mi je neprijatno da komentarišemo, čovjek je već na nebu. Znači on je platio ako ima neke grehe, a način kako je odlagao kaznu, to je vrlo ozbiljno pitanje. Ako nisu bili opravdani uslovi neka teška bolest ili nešto što je bilo u pitanju. Koliko smo dobili mi informaciju, je bilo u pitanju teška bolest. Međutim, zbog poverljivih podataka to nismo mogli da dobijemo, ali evo vi možete da nam kažete, 3,5 godine nije mali period. Kako je moguće da neko uz pomoć naravno advokata toliko vremena odlaže kaznu? Pa to advokati imaju najmanju ulogu, zato što kada se po zakonu izvršenja krivičnih sankcija podnese predlog za odlaganje, ako dobije rešenje da se ne prihvata ili ako dobije rešenje da se prihvata, postoji pravo žalbe i po proceduri jedno, dva put se može odložiti, tako da jeste to neobičajna stvar. On je odlagao na svakih 6 mjeseci. Ali hoću da kažem sljedeće, to znači postoji odgovornost očigledno nečija, ali sam krenuo nekim pomilili tonu, žao mi je tog dečka koji je izgubio glavu. Imamo drugo slučajeva koji liče na takav, tako da ova tema može da bude obrazložena. Dozvolite, gospodine Vukajloviću, veoma je važno, zašto sam napomenuo ove zaplene na narkotike? Kada je došlo do smene u Ministarstvu unutrašnjih poslova, kada je Gosan Stefanović došao na mesto ministra unutrašnjih poslova, prvi izveštaj koji nam je podnet, a podnet je mjesec dana posle njegovog dolaska, znači mora je da podnese izveštaj ranije grada ministarstva. To je bilo nešto strašno. Mi smo imali zaplene narkotika u reda veličine 100 grama. I to pišu u šestomesečnom izveštaju policije da su zaplenili 100 grama, recimo, ne znam, marihuane ili tako. A što to ukazuje na nesposobnost? Pa to ukazuje da neko ranije, da je očigledno neko iz policije itekako sarađivao sa tim narkodilerima i nije te uopšte da ih dira, niti išta radio. Sad, po prvi put, vi dobijete izveštaj ovom godi ispred mene, imate, mislim da je samo ova tri meseca 2268 zaplena bilo. Sad pogledajte koliko je to, recimo, oko 1290 kg narkotika. A koliko ljudi je to je strahovito za sve to? E sad, pazite, to je već sad pitanje za pravosuđe. Mi tu ne možemo da upravo da se vraćamo na ovo što možda malo govora rekao. Ali ogromna je razlika kad neko vam napiše u izveštaju za 6 mjeseci da je zaplenio 100 grama nečega i kad neko napiše da je ovdje zaplenio 1290 kg. To je strahovit udarac na same te narkodilere i očigledno je tu došlo do sužavanja na tržištu. Oni se bore za svoje tržište i očigledno imamo ovo što imamo danas. Ako policija tu dobro radi svoj posao, vi tvrdite da radi, gde je onda problem? Evo da vam kažem, ako da ne bi se seli na drogu, pošto postoje ozbiljna krivična dela koja se dešavaju na ovom prostoru, na prostoru okolnih država. Ovo je recimo jedno od ubistva, likvidacija Nikole Bojevića je tako urađeno da se vidi da je čisto potpis profesionalca da mu nije dao da preživi. U tome postoji čak i videozapis koji ćemo izvesti na sudu kao dokaz. Kada bi to javnost videla, bili bi vrlo zgranuti. Prvo, kako se ponaša policija, kako ne obezbeđuje lice mesta. Građani gaze, čaore, prolaze, gledaju, čovjek je još živ. On je živio pola sata tu, leži. Oni prosto kao da nekako ili nisu smjeli da priđu ili su bili nezainteresovani. Hoću da kažem ovo što smo malo započeli. Ili je možda neko rekao da puste da to tako prođe? Pa evo, ako mi dozvolite, dakle, da li je neko rekao ili nije rekao, ne znam, ali sam svedok u velikom broju predmeta gde je policija, voli da se malo političari. Hoću da kažem, za ova najteža krivična dela mislim da je krajnje vreme da tužioci koji su preuzeli ulogu tužilačke istrage da moraju da oni daju saopštenja. Nema šta da policajci istrčavaju pa pre vremena daju nekim izjavama put u kom pravcu ide istraga, čak neke detalje se opštavaju. To nije dobro. Ja imam ta iskustva. Ja sećam, baš kad smo pomenuli tu Makinu grupu, jedan dan izjave davao ministar Mihajlović, drugi dan ja.
ali ja sam, čini mi se, bio dosta uspešniji. On pojma nema. On se zaletao vrlo često i stvarno mi je dosta poslužila informacija ko on najavljivao da će u nekim pravcima ne znam koga ispitati. Znači, političar su vrlo često isto naivni ljudi. Kao što sam, da se ne ponavim, u jednoj emisiji pomenuo da su tužioci dosta toga onako uplašeni ljudi koji nemaju zaštitu države. U kom smislu naivni? Dakle, ako se mafija približi politici ili izvršnoj vlasti, oni će uvijek izvući korist zato što oni nemaju kud. Ili će da ubiju političara čiju živiju zaštitu, kao što se desilo 2000. godine, kada su počeli da koketiraju članovi vlade sa ljudima iz podzemlja. Danas, pretpostavljam da to nije slučaj, nadam se. Ali toliko posvećenosti oko jednog predmeta me navodi na pomisao da tu nešto nije u redu. Dakle, hoću da kažem, tužioci bi molili brzo da vode te tužiločke istrage, da daju bukvalno naredbe policiji. Naredbe, zato što su ovlašćeni po zakonu. A ova kontrola skupštinska o kojoj gospodin Čukarović govori, ona je vrlo značajna. Oni treba da ih nateraju da podnose izveštaj, da se vidi način toga rada. Ja sam takođe bio zamjenik odbora za odbranu i bezbednost, nekada i predsjednik odbora za pravosuđe. Bio sam na tim sastancima. Čini mi se da su tada nekako tužioci bili malo slobodniji. Ne kažem da ih neko drži pod kontrolom. Čini mi se da nije složio s vama kad ste rekli da nisu slobodni. Oko tužilaca. Oko tužilaca. I da nemaju podršku države. Ne, oni imaju tekako podršku države. Samo očigledno su, očigledno ova država prilično nepripremljena ušla u tužilačku istragu. Po meni čak i ja moram da priznam... O tome govorim, da. Ja moram da iskreno priznam, ja sam veliki protivnik uopšte uvođenja te tužilačke istrage na način kako je ovde tu uvedeno, ali jedna država, konkretno Sjedinjene Američke Države, su to pritiskale za tu tužilačku istragu daleko više nego za Kosovo i Metohiju, da znate. I 2011. godine su je tu uvedeno... Zašto im je to bilo? Pa ne znam zašto im je to, valjda su hteli te neki anglosaksonski sistem dovedu kod nas. Mi smo uveli tu 2000... Koji možda nije loš, ali nije dobro pripremljen. Pa ne možete to navrat na nos dunu, to mora godine priprema da ide za tako nešto. 2011. donet ZKP, 2013. krenulo to da se primenjuje. Prosto, mi nismo imali zgradu za tužilaštvo. I danas kad pogledate, pitanje da li ti tužioci, prvo da li ih imate dovoljno, da li oni mogu sve da postignu. To, mislim da je to... Nažalost, ovde se policija svela na ikebanu, na servis tužilaštva i kad tužilac odluči da li će nešto da se radi, onda policija radi. Policija je danas zaista došla u neku situaciju da ne može čak sama ništa ni da preduzima. I to je nešto što mislim da nije dobro, ali teško će se promeniti. Mislim da moramo mnogo više da radimo na unapređenju rada tužilaštva. A takođe ta takozvana nezavisnost pravosuđa, u stvari ona postoji svakako i Ustavom je definisana, međutim nezavisnost pravosuđa neretko se ovde čini se pomalo i zloupotrebljava, jer vi dođete u situaciju da ne možete ništa da kažete ni tužiocima ni sudiji, oni rade neki svoj posao, to se odugovlači do besvesti. Policija ne može da reaguje dok im oni ne nalože. Tužilac mora da mu naloži da sprovodi istragu i policija po nalogu tužilaštva onda jedin... Svaku naredbu veštačenju, bilo koju radnju po naredbu tužilaštva. U prethodnoj emisiji smo razgovarali o slučaju u Loznici o smrti ovog dečaka posle loma ruke i tad je isto bila informacija da su iz policije hteli da reaguju, ali su čekali, danima su oni otprilike molili tužioca da naredi da oni krenu nešto da ispituju. Tako je, kako je, i sad morate to da primenjujete, moram da priznam da mislim da smo nepripremljeno ušli, ali polako se uhodavamo, vidjet ćemo kako se... Evo, pošto ja ipak u tome postupam preko 30 godina, mislim da stvarno moraju da imaju ozbiljnu obuku tužioci. Oni se ljute, vratno i sada kada slušaju, ljute se, ali u sudnicama sve je drugačije. Kada kažem da su oni, da nemaju zaštitu, ti tužioci koji su na specijalnom tužilaštvu morali bi imati 10.000 eura platu mesečno. Kada se setimo Falconea koji ima ogromna primanja, čuvalo ga 50 policajaca i mafija digla tamo kilometar asfaltnog puta i digli njega u vazduh. Mi smo pomislili da možemo da imamo tu tužilačku istragu kao u Italiji. Znači, vrlo rano i mislim da treba podneti predlog da se vrate onaj period kada smo imali istražne sudije, kada smo imali stranke u postupku, ali ovo je za saksonskog prava, ZKP. Mislite da je moguće da se to vrate? Može. Vrlo je dobro što sad tužioci moraju da dokazuju teret dokazivanja tužiocima. To su nekada bili spavači i ti sad spavači, sud je morao da utvrđuje istinu. Oni daju optužnicu, sud je morao da o svemu da odluči. Danas su oni uplašeni zato što oni moraju da dokažu svoj predmet. Nisu uopšte obučeni. Dakle, evo, više puta ću to ponoviti. Možemo na nekom okrugom stolu vrlo lako to da dokažemo. Kad bi to moglo da profunkcioniše? Ali ovo što sam htio još da kažem vezano za ovaj uticaj politike. Tužioci i policajci, kad mislim na funkcionere, oni imaju neku autosugestiju.
Stvarno i niko ne pritiska. Što bi neko u klasičnom krivičnom delu bilo kog policajca i tužioca pritiskao? Da li u financijskom kriminalu tamo negde u SBPOK-u kaže posle mjesec dana obustavite sve? Moguće. Tu može da se desi neki interes, ali u klasičnim krivičnim delima se prosto mora da vodi ozbiljna policijska istraga. Ja sam zabrinut da neke kriminalne grupe koje su definisane 2000. godina nisu sada počele da se bude. One su bile određene od strane policije. Za vreme Sablje koju su osudili, ja sam u nekoj emisiji pominjao, stvarno, pošto imam ta iskustva iz tih gradova, uglavnom su tačno locirali sve kriminalne grupe to vreme, ali je ta vlada bila loša. Oni su uredbom vlade suspendovali pravo na advokata. Sva priznanja koje su ljudi dali su pala. I onda je počelo sve iz početka. Danas, kada se dešava ovo navođenje da se radi o kriminalnim grupama iz Crne Gore, a od Crne Gore kaže da došle su kriminalne grupe da izvrše najteža krivična dela terorizma, to nije dobro. Ja se bojim toga da se zavaditi ovaj narod, jer ja sam i Crnogorac Srbin. Samo ne znam sam kome da pripadam. Pljevalja, čini mi se da ste jednom izjavili u nekom intervjuu da ste kao dečak u selu iznad Pljevalja gde ste živjeli, sanjali da dođete u Beograd i osvojite Beograd. Vi ste uspjeli znanjem, ali da li svaki crnogorski dečak sanja da dođe, ne svaki, ali svako želi. Svaki crnogorski dečak sanja da dođe u Beograd. Ja sam se uvijek pitao što je razlika između onog čoveka Srbina u Prijepolju i ovoga u Pljevljima, sem što je deli granični prelaz Jabuka. Tako da ovaj, ali taj pljevaljski klan je dugo bio, da kažem, uticaj na nema u Beogradu. Evo ono da se vratimo na prvo pitanje koje smo rekli. Ko danas vlada srpskim podzemljem? Pa da vam kažem, ima veliki broj grupa. Ne vladi niko srpski podzemlje kao 90. godina. 90. godina kada sam branio voždovački klan, tada su bili Goran Vuković, Viška, Kneleđu, sve sam im branio. Ali ne zaboravite, tada su drugi klanovi radili za policiju. Oni su se bili malo otrgli. Oni su pomislili da mogu da učestvuju u jednom procesu demokratizacije Srbije. Većina ti ljudi, nećete mi verati, iz voždovačkog klana su bili u opoziciji. Kada je Goran Vuković dao intervju za Novosadski svet... Bili finansirao su počinu, misli, ali tako? Ma da, to nije važno, da. Kada je dao intervju Goran Vuković, jedva čekamo novi 9. mart. Posle dva dana je ubijen. Hoću da kažem, da li je on bio na pravom putu, da li mu je to bila ispravna opcija, nije bitno. Ranije su ljudi koji su se bavili krivičnim djelom u Evropi vraćali ovde i nisu ovi ljudi koji su prije vršili krivična djela. Da li je tačno da, sigurno je tačno da je ranije služba kontrolisala, osnivala i pravila te neke kriminalne grupe upravo zbog tih djela za koje su im bili potrebni. Apsolutno ste pravi. To čak ljudi službe danas priznali. A da li je danas došlo vreme da ljudi iz kriminalnih struktura kontrolišu službe? Možda ne danas, ali u poslednjih 15 godina. Ne znam da ste slušali preki dan izjavu gospodina Vučića, premijera. Mislim, znate, po meni je to bilo jedno strašno priznanje, ali očigledno ste morali to da kažete. Mi imamo, očigledno, neke ljude u policiji koji rade i za neke strane službe. Pazite, nedavno smo imali... Uhapšen je čovek. I to je dva dana trajalo, u stvari. Ajde da je to objavio neki tabloidni list. Večernje novosti su objavile da je uhapšen visoki službenik UKP-a koji je sarađivao sa CIA-om. Mislim, znate li šta znači to kad tako nešto objavite? Evo, dva dana je to bilo i više se o tome ne priča. Ne znam ni zašto se ne priča. Ajde da čujemo, jer taj je procesuiran, jer saslušan. Njega su priveli operativci BIA, je li tako? Nije MUP. Pa, između ostalog, ali, znate, on mora da ide kod tužioca za tako nešto. Da li je bilo saslušanje, šta se dešava s tim slučajem? Mislim, na kraju kraja. To su, sam predsednik vlade je priznao da postoje neki ljudi koji su povezani sa raznim tim kriminalnim strukturama, plus sa određenim obaveštenim agencijama. To su njegove reči. To je nešto što je strašno. Zašto se ti ljudi ne sklone? Kao običan građanin kad to sluša kaže pa šta oni rade u policiji? Pa to je jedno jako dobro pitanje, ali... Mislim u policiji, u bilo kojoj strukturi državne. Složit ćete se, vi kad pogledate sadašnju strukturu MUP-a, nemali broj tih ljudi je negde sklonjen. Ali vi ne možete, zakon je o radu, je takav i o radu u državnim službama, da vi ne možete čovjeku da date otkaze. Znači, vi morate imati čvrste dokaze da je taj izvršio neko krivično delo, pa da eventualno podignete, da pokrenete postupak protiv njega. Ako ne, možete eventualno da ga sklonite na neko drugo radno mesto i on tu sedi negde u policiji do penzije ili šta li već radi, a prosto ga zamenite. Mislim, on je opet negde u policiji, opet, on ima svoje ljude po samoj strukturi MUP-a, ima čitavu svoju mrežu, ko zna šta oni rade. Pa pogledajte, u tom nekom prošlom sazivu, mi smo svašta čuli za te načelnike uprava, da su to ljudi koji su bezmalo bili vođe mafije, mislim, kad to čitate. Da li je to moguće da se tako nešto dešavalo? Opet, s druge strane, nemamo nikakve postupke protiv njih, zato što očigledno su ili umeli da se pokriju ili... I to je, recimo, problem. Danas ljudi traže pravdu, što je potpuno razumljivo, ali, recimo, u sferi privrednog kriminala,
Vi ste imali ljude koji su bili u nekim našim javnim preduzećima, opljačkali ih, onako, koliko god su zaista mogli, uveli ih u minus, upropastili, ali sve po odlukama vlade, uredbama nekim, zakonima koje je neko donosio da bi oni pljačkali državu. I vi hoćete pokrenete postupak, on samo izvedi i kaže, ja sam radio po zakonu, nemojte, molim vas. I ne možete mu ništa. I to je nešto što ljude strašno nervira, ali nažalost, s tim moramo da se suočimo. Pa vidite, ako ja mislim da, pošto sam imao dodira s politikom, ja sam također bio svjedok da stvarno su dugo vremena razne udbaške organizacije sarađivali stvarno sa podzemljom. Zatim su radili za političare. 90. godine, recimo, bile su daleko. Ajde, nećemo više tu analizu da vršimo. Ali 2000. godine, 2000. godina je relativno blizu. 2000. godine su ljudi iz EMON-a imali značke javne državne bezbednosti. Vi čujete svedočenja kroz medije generala Mileta Novakovića ili kako se već zove general Novaković, da su oni stvarno nosili te značke, da su radili za državu i da su oni ubijali ime države. Ali su istovremeno, da bi se bavili drogom, raznim unosim poslom, onda za svoj račun, po zaštitom ti značaki, također vrši likvidacije po Beogradu. Zamislite kad je to jedna ozbiljna činjenica. Jer zamislite činjenicu kad mi je pokojni Arkan rekao pre ubistva, mene će ubiti državna bezbednost i čak je rekao da je na čelu toga stoji šef državne bezbednosti. Ako je policija ubila premijera, ako stalno vidite da se u teškim krivičnim delima pojavljuje dosta oficira, žandarmerije, policajaca, to je ozbiljan zadatak. Ja sam naivno verovao nekada može da se smeni za noć, da se ilustriraju ti policijski vrhovni činovnici, da se dovede ljudi iz vojske koji su dosta obrazovani, kapetani, majori, da budu načelnici policije po celoj Srbiji, da se svi smeni i u onom stresnom periodu po našu zemlju to je možda moglo i da se uradi. Što kaže gospodin Đukanović, sad postoje te administrativne zabrane, postoje razni postupci, postoje kontrola smene tih policajaca. Evropske komisije kontrolišu svaki predmet i onda upadeš u dodati problem ako nekoga smeniš, on se poziva na neku političku bivšu pripadnost, to je razlog njegove smene, tako da je to jedna činovnička stvar. Ali ja sam siguran da u policiji sada vršlja ogroman broj mafijaša, da oni imaju saradnju, da smo mi zbog toga ugroženi. Zato smatram da treba akcija ova da bude vrlo ozbiljna. Šta može? Evo, nema veze. Zanim ministar Stefanović najavio da će posle ovog ubistva Stefanovića da će krenuti u opsežnu... Super bi bilo, ja jedva čekam iskreno da budu. Jesi to znači da su ostali ljudi iz prethodne vlasti unutar ili neko još odeo informacije? Pa sad to ne znam, znači to morate da pitate nekog u MUP-u ili ako je već došlo do takvog hapšenja, procesuiranja, stvarno nisam... Ne, nije došlo, došlo je do najave, da. Ali ti ljudi, kažem, vi njega jako pomerite sa nekog mesta, smenite ga, on ostaje u sistemu. Ali on ima, do njega mogu da dolaze neki podaci koji su bezbednosti. Pa pretpostavljam da mogu, s obzirom da je on napravio verovatno unutar samog sistema svoju mrežu saradnika svojih koji mu dostavljaju. Znači će vam dosta godina trebati da... Pa ne, dosta godina. Napravljen je takav sistem, ovo što vi kažete, administrativne, neke administrativne probleme. Napravljen je takav sistem da vi suštinski ne možete smeniti čoveka i da ga, recimo, izbacite iz sistema. A ne možete da mu ništa pronađete, ako mu nađete neki dokaz da je vršio krivično delo, on mora da odgovara, da se postupak provede protiv njega. Vi ako nemate to, a znate da on to negde radi, vi samo što možete to eventualno da ga smenite, ali tu imate problem, može posle negde se žali da je neosnovano smenjen i tako dalje. I prosto to je jedan užasan problem s kojim se suočavate. Te administrativne začkoljice, odnosno ta birokratija je napravila i dovela naš sistem do toga da mi zapravo imamo nesmenjive kategorije ljudi, odnosno, ili čak ako ga pomerite, on i dalje tu, on i dalje sve kontroliše i imate strašan problem kako da se to garantuje. Izvinjavam se da dolazimo do odgovora na moje pitanje, u stvari koji klan vlada podzemlju, da je to isprepletanost državnih službi bezbednostnih i kriminalaca. Pa dobro, nećemo baš tako, bilo bi baš to mnogo, da to tako saopštimo, ali da imaju kontakte, da imaju pojedinačnu zaštitu, to je jasno. Ali kada ste malo prije pomenuli predmet Šarić. Znači, ja sam učestvo u tom predmetu. Ja znam da je DEA, američka služba, prisluškivala nezakonito razgovore. I ti transkripti prisluškivanih razgovara služe ovde kao dokaz. Znate šta, kada se prisluškuje razne osobe, ima po zakonu u krivičnom postupku obaveza da se dostavi dnevni periodični izveštaj tužilaštvu to prisluškivanja, da se definiše osoba koja vrši prisluškivanje, njegovo ime i prezime.
ovom predmetu svi ti predmeti su odbijeni. Ali ajmo to na stranu, da je to urađeno i otkriveno i zato ima problem sa istragom. Hoću da kažem, ako se privatizacije radile u Srbiji, ako tim privatizacijama stavljaju na teret i samo ljudima i Šarićevog predmeta, onda su oni mogli da imaju signal da se taj neki novac tu negde koristi za privatizacije. Nijedna privatizacija na ozbiljan način, a ono su privatizacije od 2000. godine, nije došlo do podataka da prljav novac iz Rusije ili sa Kipra ušao ovde i u tom pravcu da se istražuje poreklo tog novca. To je znači jedan vrlo komplikovan posao. Svi kuriri, Slobodan Milošević, koji su uzimali novac na Kipar, ponavljam ovu tezu iz dana u dan, što nije dobro i neću da zvučim sada depresivno kao sve propalo. Istražit će se. Oni su odlazi u Moskvu, iz Moskve su, i zna se, 5-6 tih velikih tajkuna, kupovali firme, upropaste, vrate novac u Moskvu. I tu stojimo. Svi ti ljudi koji su mnogo novca iznijeli narodni, su narodne pare. Preko ali po zakonu su to radili. Oni su se pokrivali uredbama vlade i tako dalje. I to. Umeđu vremenu ne možete, ne možete ništa. On prosto se pokrio papirima. To je to. I nikom ništa. Tako je. Sve se slažemo, ali hoću da kažem, mislim da, evo već ako, znači ja nisam idolopoklonac nikome, iako sam i prijatelj sa Vučićem i sa nekim ljudima, a ne bavim se politikom, mislim da bi mogao sad da okrene ovakvu jednu pozitivnu akciju u tom pravcu. Ne bi to bio nikakav pritisak izvršne vlasti, odnosno premijera na sud i tužilaštvo, ali neko mora da ih oslobodi, da ne misle da će imati problem ako se ozbiljno uhvate u koštac sa kriminalom u policiji. Eventualno možda i u tužilaštvu. Kada bi malo, ono kada je bilo smena sudija, ja znam da je trebalo da ode u pritvor bar desetine sudija koje su bile nekada smenjene. Sudije na najviši mogući... Koliko je njih završilo u pitvoru, skoro niko? Pa nije niko, jedan sudija i to je... Eto, ne, imate, kada već govorimo o tužilaštvu, po smeni vlasti, odnosno, vi ste u tužilaštvu za organizovani kriminal, bar tako sam čini mi se i premijera čuo, zatekli ste 3 samo predmeta i to niko ih nije vezmalo ni radio. Bili su u fiokama. Znači, niko ništa nije radio. A da ne pričamo o tome, pazite, vi, evo, baš na slučaj Šarićev, vi stalno slušate o nekom generalu Papaji. I vi sad slušate da je neko sa tim generalom Papajem, znamo svi ko je general Papaja, je li tako, da je taj apsolutno sarađivao sa tim klanom. A onda se pojavi čak i fotografija u nekom dnevnom listu gde je taj dotični general, što je uzgred budi rečeno visoko pozicionirani policijski službenik, odlazi kod jednog drugog, da ne kažem sad, no potrebe neki teži izraz od toga, člana podzemlja, u kuću mu odlazi i to sa svojim kolegom policajcem i sede, jel tako, u njegovoj kući. Po čemu je pričamo ovde? Pa na što to liči? A taj čovek ipak dočekuje penziju mu, jel tako? I taj čovek sad uživa u penziji. Da, kada smo sad rekli da oko idola poklonstva, ako su već se najavili, i ako su u pogled ovo prvog ubistva koje ste ovde prikazali kroz ovaj izveštaj, čak rekli pištaljka, naznaka, znači ima... Da, je uhapšen čovek, izvinite, jedan koji je navodno umešan. Postoje, dakle, postoje, ne, on je pušten. Dakle, postoje neke informacije i imaju neke operativne podatke. Ako je izjavio ministar da razni mafijaši odavde ili od ozdo po brodovima, po vilama, znači oni imaju sigurno neke podatke i čak možda imaju i video zapise o njihovim kretanjima i druženjima. Sigurno imaju, ali još. Onda je to trenutak da počne ta akcija. Znači, to kada, hajde da stvarno vidimo. Mi smo civilizovani ljudi. Ja sam advokat. Ali, izvinite, čemu je onda problem? Oni mogu i to ne može dok, i to ne može dok tužilac vam ne kaže. Da, znači, oni imaju podatke. Mogu da urade nešto što je bilo kao u Sabi, da pohapse odjedno mnogo ljudi. I šta će se desiti onda? Da vam kažem, opet ću se vratiti tužilaštvo. Šef tužilaštva Republike Srbije mora da bude jedan opasan, ozbiljan čovjek. Ne može da bude jedna žena koja je korektna, pametna. Može žena da bude opasna? Ne može da bude opasna, ne zna ona to da radi. To su ozbiljni poslovi. Mi smo zemlja u kojoj su bile velike turbulencije. Ovde je bio rat. Ovde je bio rat raznih mafija. Ovde je bio bombardovanje. Ovde se prolaze su putevi, ne samo zelene, sve zelene putevi droge i oružja. Znači, ovo je jedan ozbiljan, dakle, da ne bude, da kažem opet depresivno, jedan ozbiljan rat koji mora sprovede država. Ne može rečima. Mora da se nađu ti profesionalci. U sudovima, sudije, kada dobiju predmete, oni očekuju, šta ćemo reći, predsjednik suda. Predsjednik suda opet po nekoj autosugestiji razmišlja kako će o tome razmišljati premijer. Znate zbog čega? Zato što vlast sudska ni dalje, neko je to po ustavu predviđeno, nije razdvojena. Kada predsjednik Vrhovnog suda Srbije
bude u istom nivou sa predsjednikom Skupštine i predsjednikom vlade, onda imate tu potpunu samostalnost. E sad, da bi oni bili samostalni, mora Evropa da im omogući posebne budžete. Kada sudija bude dobio stan od sudske vlasti i kada bude dobio platu od njih, onda će on biti samostalan. Onda niko neće moći da utiče na bilo koji način ako se utjecaju i rade. Dobro, razumijem, najveći problem je korupcija. Ljudi su slabo plaćeni. Pa ne, a sad i to je pitanje. Ne mislim da su dokazi problem u ovom slučaju. Da dokazi. Policija bi sigurno nešto... Pa ne, ali u krivici tužilac je taj koji dokazuje. Znači on mora da skuplje dokaze. A šta ako policija, evo slučaj, možemo se vratiti na slučaj koji je 6 mjeseci već se pričao o Jeleni Marjanović. I gde su tu dokazi? Pa nema. Ali tu je vođena tužilačka istraga. Dobro. Pa ne, bez obzira, ali kad nema dokaza, nijedan tužilac, da se ne lažemo zbog svoje karijere i zbog svega, nije blesav da podiže optužnicu koja je na staklenim nogama, da bi mu pala na sudu. Znači, on mora da ima ko grani čvrste dokaze da bi protiv nekog podigao optužnicu. Ko nema, neće biti optužnicu. Vidite, kad ste pomenuli taj slučaj, dao sam neke komentare, nisam učestvovao u predmetu, ali dosta sam pažljivo to pratio. Mislim da je možda primjedba korektna. Bez obzira što tužilac daje sve naredbe, policija mora da obezbedi lice mjesta. Ja sam video da je tamo vršio narod, da nije ozbiljno obezbedio lice mjesta. Ne samo trasološki, da nisu tragovi mogli biti kompromitovani, već na drugi način te najave poligrafskih razgovora su dosta propaštivali. Bolje da nije bio nijedan poligraf. Uopšte nije bitan taj poligraf. Možda da poslužio to moralo negde tajno. Te prošli su poligraf, te nisu prošli poligraf. Svaki put kada daš neku izjavu, sem kad to nije osmišljeno kao recimo u Americi, pa se da neka izjava koja zavarava izvršioca krivičnog dela, čovjek, taj monstrum, da ne kažem da je čovjek, on na kraju ima neku svoju pripremu. Mislim da je u tom predmetu, ali stvarno to ozbiljno, mislim, policija nekako brzopleto, potrčali su da se dodvore ministru, ministar je dobio ratak informacije, će to biti rešeno, potpuno su otišli neku pogrešnu smeru. Evo recimo, baš u tom predmetu pominju se neke vračare, pominju se neke sekte. Ne, pominju se vračare, dobro. Mi smo imali tekst da je uhapšena žena, privedena zbog nadrilekarstva. Da. Tako da... Ali dobro, sve to možda bude tačno. Ali nekako mora malo ozbiljnije da se stane, da stvarno se ne meša u rad tužilaštva i policije, ali stvarno. Da se ne meša i onda kad se ostvari rezultat, onda ima pravo bilo koje iz političke vlasti da saopšti, jer ako je dao punu slobodu tom delu vlasti, onda može da ubira plodove od toga. Eto, možda nije ovo sad glavna preporuka da ne odlazimo u tim raznim pravcima, ali da se vratimo ovoj glavnoj temi, moraju pod hitom malo političar se zamise. Ja sam, znacima navoda, se družim sa podzemljem 30 godina. Ja znam kako oni razmišljaju. Nikada nisu imali političari prijatelja u podzemljem, oni se zavaravaju. Uzeći im glave. Đinđiću su uzeli oni glave. Čim su ovi savjetici doveli Zemunce u kabinet Đinđića, ja sam znao da je to kraj. To je fijasko. Ako i sad budu dovodili neke, ja ne znam, recimo, premijer ili ministar, jedan, drugi ili treći, oni moraju ovome da razmise. Ovo je jedna moja ozbiljna preporuka. Nisam kao moj prijatelj Vučićić pa da kaže bit će državni udar. Ali ja sam vrlo onako ozbiljan. Znači, nemam tu priliku da se tim stvarima negde izjasnimo ne samo advokatura, nego i pravosuđe. Mi smo objavili u Alo pre neki dan informaciju koju smo dobili pouzdano iz jedne od bezbednostnih službi da u vladi sjedi čovjek visoko pozicioniran, nije ministar, ali je u jednom kabinetu, koji se redovno sastaje u Beogradu sa čovjekom koji je u Beloj knjizi kriminala zapisan kao jedan od vođa albanskog. Je pozvao neko iz tužilaštva da date te informacije? Niko nas sutradan nije pozvao da pita šta je. Taj čovjek sedi tu gdje sedi. Viđa se po Beogradu sa čovjekom koji, naravno, je slobodan, ali je jedan od ljudi koji su vođa narkokartela s Kosova. I niko ne reaguje. Prate ga bezbednosne službe. Evo, tužilaštvo nije reagovalo. Šta on sve može... Nema nekog krivičnog dela i to da budemo iskreni. Da, ali ono što smo mi pisali da postoje informacije da zajedno, da mu ovaj obezbeđuje dozvole za prebacivanje na Kosovo i u Crnu Goru automobila koji su kradeni u Beogradu. Naravno, to neko kad objave mediji mora da reaguje, mora da istraži. Ali ako što vi kažete, prate ga već bezbednosne službe ili otko znam, sad eto vi ste možda mu čak i otkrili da se pritaji.
ali kako god, više ne može, verovatno, bezbednostne službe našem tužilaštvu dostavljaju određene informacije da taj planira neka krivična dela da je u pripremi ili otkud znam, pa pretpostavljam da tužilac bi trebao možda da vas pozove ili eventualno da reaguje, jer znači, to je strašna stvar. Jezivo je da u ministarstvu, inače vi ste spomenuli tačno, ko radi se o ministarstvu koje se bavi oblašću saobraćaja, tako ste napisali, da sjedi takva osoba. I koja to radi, ako je to tačno, zaista trebalo bi da se zamisli. Ako je tačno, to treba da dokažu. A vidite ovo malo prije što ste počeli, tačno me terate razmišljanje, kao da se baš me provocirate da se uključujem u ove teme. Tih godina, 2000. godine, zamislite koliko su bili slobodni mediji. Mediji su bili jako slobodni, čak i 90. svaki dan su bili nepristrasni izveštaji sudnica. Ja sam podnosio prijave protiv Marka Miloševića, protiv Miloševića, sve je to pisalo u novinama, nećete verovati, da ja 2000. godine nisam imao medije koji su podržavali, ne bi se otkrila ta Ibarska magistrala, nikakva to policija nije otkrila. Morate mi verovati, ja sam otkrio i za malo nisam izgubio glavu. Znači, pratili su me 15 dana po Crnoj Gori da me ubiju, niko me nije štitio i taj budvanski atentat i tako dalje. Ali nekako... Za budvanski atentat na kraju niko nije kriv. Ali mediji su bili vrlo značajni. Kada je bilo ono o martovskim događajima, kada uhapše Vuk i Danica, da nisam doveo preko medija Mitteranovu suprugu, da nisam imali podršku raznih zemalja okolo, ne bi nikada bila abolicija od strane Miloševića. A mediji su iz dana u dan prenosili sve što se dešava. Sada mediji niko im ne zabranjuje. Ja stvarno mislim da niko medijima ne zabranjuje ništa. Nego to je ta prokleta autocenzura i neko dodvoravanje. Evo sad ste pitanju... postavili dobro, evo ovo je pitanje slobodnog novinara. To što ste sada rekli, to ste uputili. Nije tu pitanje autocenzura, nego vjerojatno vlasnik medija procenjuje šta mu je isplativo. Želi da zaradi novac, kaže ovo mi ne isplativo, neće niko se reklamira, ovamo pusti, onda šta li već pušta po programu i prosto čovjek gleda da zaradi. Tada su mediji u tom periodu ipak bili neki ili gradski ili su državni, bili su neki iskreno servis. Iskreno sad smo otišli danas stanje u medijima, ali danas je najveći problem stanje u medijima ljudi koji rade u medijima. Nemate mnogo, nekad je u svakoj redakciji radilo mnogo više ljudi i mnogo školovanijih ljudi. Danas u Crnoj Hronici samo... ljudi koji su dugo pratili, recimo, danas su sve to... da kažem početnici, ljudi koji su bila neka ta stara generacija su ili otišli iz medija, mladi tek dolaze i još uče. Vi imate jednu novinarku, ne bi sad ovde u jednoj televizijskoj emisiji, inače bavi se isključivo tematikom Crne Hronike, i ona u jednoj emisiji koju je vodila, a to je elementarna stvar, nije znala razliku između krivične prijave i optužnice. I onda vidi, a inače je vrlo priznata novinarka, dobijala silne nagrade, ali znate kad se bavite Crnom Hronikom, a ne znate tu osnovnu razliku, pa onda je pitanje na koji način se vi to bavite. Da, i ovo je tačno. Isto i novinari baš gubili su svoju... Stručnost je... Ne. Ali kada smo pomenuli medije... Mi imamo stručne novinari. Apsolutno. Vrlo je važno. Evo imate jedan od ovih atentata, Bojović. Znači ja pričam o stvarima koje sigurno znam. Jedan medij, Blic. Ako imate veze, ne zamerite. Spinovo je stalno javno. Čovjek Luke Bojović je ubio, čovjek Luke Bojović je silovo. To je dan i noć. Pa, slušajte, to je bilo non stop. Toga dana, kada je sud specijalni, i to vrlo ozbiljno već... Ali izvinite, da li mislite... Samo da kažemo, donio sam obavezujuću presudu, nije mi šitak s njim. Da li mislite da je to spinovao taj list ili bilo koji drugi list, ili neko ko je razgovarao sa novinarima tog lista... Ili neko ko je imao interes da se spinovao? Ne, neko ko je direktno plaćao novinara da piše te tekstove... To je sad teška optužba. Pa ja sam spreman da ja iza toga stojim. Jer taman krene posto on izbise. To možda vidite po tekstu, po sadržini teksta, da li je neko naručio ili nije. Tačno se vidi. Zašto su prestala pisanja o tome? Te nestadoše ti ljudi Luke Bojovića, nema niko više. Pominju jednog i to onako natežu se da bi održali tu igru, da postoji taj neki klan. Znači, ja nisam... Jel postoji ili ne postoji taj klan? Ja nisam zaštitnik bilo kog klana. Ja se ne identifikujem sa ljudima koje branim. Ja sam van. Ja imam profesionalnu distancu. Branili ste, čini mi se, suprotstavljene... Da, ali ajde da budemo tu potpuno. Ako postoji kriminalni klan, ne može niko bude jači od države. Država može uvijek da ga uništi ako hoće i da ga prosto neutrališe ako hoće. Nemojmo da, mislim, priča o klanovima i generalno priča o organizovanom kriminalu. Prvo, ta definicija sama po sebi je pomalo i u pravnoj teoriji se jako sporava, jer ne može kriminal neorganizovan da bude. Vi ako krenete da pljačkate banku, vi organizovano to radite. Tako da, samo po sebi je termin besmislen, ali uvijek se dovodi organizovani kriminal, sprega države i mafije. Svi ti klanovi koji se javljaju, čak i mogu da se složim, evo, nedavno je ovaj bivši Đinđić i telohranitelj Verović,
On je dao jednu izjavu... Da nema mafije u Srbiji. Da nema mafije u Srbiji. Mislim da je tu donekle u pravu. Vi imate određene grupe koje se ovde iz raznih interesa organizuju, pokušavaju da prave krivična dela, ali država tu mora da pokaže snagu. I država može njih apsolutno da neutrališe. Znači, ne postoji niko ko može da bude jači od države. Ja nekada se pomalo i sa samim premijerom, iako smo naravno tu godine i zaista prijatelji, ali kad kaže nema snage, na primjer ovo u sportskim klubima, da se izvrši privatizacija, mora da se ima snaga. Mora, zato što jednostavno država je ta koja određuje neka pravila. Država je ta koja je najjača. Ja razumem da je godinama... Ali ispada da sve te sportske klubove Pa između ostalog je i to, pretpostavljam, razlog. Ali ja razumem, godinama unazad državi su oduzimane nadležnosti, pa se stvaraju te neka nezavisna tela, te zaštitnici i građana, nekakve agencije za borbu protiv korupcije. Da ne tako... bude sada zaštitnik građana. Pa ne, ali izvinite, vi kad otmete ministarstvu nadležnost i prebacite na neku besmislenu agenciju koja pitanje da li radi ili ne radi, vi ste suštinski iz tog ministarstva izbili mu mogućnost da reaguje i da radi svoj posao. Sveli ste ministarstvo kao organ uprave neke banke. I to je jako teško sada vratiti nazad. Ja razumem da je tu država zaista nemoćna, ali država mora da pokaže snagu i da se s tim grupama obračuna. Mogu ja sam na pitanje u vezi države i navijača? To je slučaj ubijenog Aleksandra. Videli smo svi tri dešavanja. Prvo dešavanje jeste da su navijači, odnosno fudbaleri Partizana, obukli na majice Saleta Mutavog. Onda košarkaši Partizana i na kraju minut ćutanja. Mogu nešto da vam kažem, ja ću biti krajnje. Ja sam bio deo holiganske grupe. Ne, ja nisam rekao da su godinama, bili. Ja pričam znači, o futbalerima. Ja se toga ne stidim. U mladosti jesam. Bio sam deo toga i dan danas idem na Zvezdni Sever i gledam. Znači, nemojte kriviti te ljude koji tamo dolaze. Ako neko... Vi svuda imate negde nekoga ko se bavi tim kriminalom. Dodajte sad u kafanu, elitni beogradski neki restoran, vi ćete naći negde nekoga ko diluje drogu ili se bavi tim. Ako država zna ko je taj ko to radi, fino ga privede, procesuira i tako dalje. Nemojte optuživati čitavu tribinu i te ljude koji dolaze da bodre svoj klub da su sad svi kriminalci i mafijaši. To je potpuno sumanuto i besmisleno. Da li je neko nosio majicu? Pa dobro. Mene što kaže premijer, ne može niko da natera da nosi majicu ako ja neću. Ljudi su obukli, pretpostavljam da su i ti igrači bili drugovi sa njim, družili se, žao im je, obukli su majicu, pa su obukli majicu. Zašto nisu to zvanično rekli? Pa sad upitajte njih zašto nisu rekli, ali ja da vam nešto kažem, ti ljudi koji dolaze i na sever i na jug i na bilo koju tu tribinu, oni su stalno na tom stadionu, oni se druže s tim igračima. Da li neko od njih se bavi nekakvim kriminalom? To može da radi država, da istraži, da ih privede. Ali nemoj da se optužuju čitave te grupe mladih ljudi koji dolaze da bodre svoj klub. To je potpuno sumanuto i to je potpuno besmisleno. Ja sam uvek, naravno, na strani toga da one ko pravi nerede, ko napada policiju, ko, ne znam, diluje drogu, da taj bude uhapšen. Znate da je vođa navijača imao krivični dosije? Pa imate koliko hoćete, pa mi smo malo prečuli, službenik u vladi da se bavi ovakvim stvarima kojima se bavi. Ja vam kažem, otiđite u bilo koji elitni beogradski klub večeras. Ja vam tvrdim, kad je bila zaplava, ko zna koliko biste droge našli. A izvinite, ti ljudi možda ne idu na utakmice. Idu tako po tim restoranima, diluju starletama droge ili već ne znam ko. Pa ko diluje tu drogu ako... Pa o tome se radi. Neka država tu reaguje. Nemojmo samo da optužujemo navijači su. Navijači su ljudi koji idu na utakmice i... Da podupre malo vašu koleginicu. Ne bi ovaj konkretan slučaj. Znači, moj stav je bio jasan oko ovog čoveka. Rekao sam na nebo je, neću zbog njegove porodice, kraj. Taj komentar više na tu temu, mislim da ne bi imao smisla. Ali, imam jedan predmet. Samo o tome mogu i da pričam, zove se Žuta greda, gde je moj klijent se branio protiv 11 navijača, jedne grupe čije ime neću pomenuti, dvojicu ubio, dvojicu ranio, znači četvorostruko ubistvo u pokušaju. Te navijačke grupe su dolazili iz Palate Pravde, znači u samu zgradu suda, vršili su pritisak, razvili su transparente hodnicima, pretili su odbrani, svima su pretili. Policija uopšte nije reagovala, oni se plašili da reaguju prati ljudima. Sud je bio uplašen. U sudnici, jedan što nam kaže, jedan od tih nokutira sestru mojeg klijenta. Da neku kaznu 20 godina. Međutim, apelacioni sud, gde postoje ljudi, on je smanjio kaznu duplo i on je odležao 6 godina zatvora za četvrostruko ubistvo. Nije važan taj rezultat, sad da ne biste pogrešno shvatili, ali sam tada primetio, znači u konkretnoj situaciji, da sudija ne smije da zove policiju.
Znači, oni, ugrožili, znači oni, oni su vršali popolati pravde. Nismo dali odgovor na pitanje koji kriminalni klanovi vladaju. Očigledno, kriminalci mogu da vladaju ili bar delimično pokušavaju da vladaju gradom, pošto kažete da ni sudije ne smeju da reaguju. Ja sam ubeđen da država jača od njih. Država jeste jača i mora da reaguje. Jeste i reagovat će i ubeđen sam da će reagovati. Ističe nam vreme polako. Samo za kraj kratak odgovor. Molim vas, Alo je nedavno objavio fotografije automobila direktorke Poreske uprave na koju je na autoputu bačena macola. Da li mislite da to ima veze s nekim... Iskreno da budem, ne znam, neka stvarno neko utvrdi. Video sam fotografije da neko baš atentat pokušava macolom i to sam ostao. Dakle, ono kamionđija kroz prozor, pa baš tako precizan da bude. Moram da priznam da je to onda neki vrhunski profesionalac, ali... A opet ne mogu da verujem, nema političku pozadinu. Opet ne mogu da verujem da je baš tek tako slučajno bacio macolu iz kamiona. Jer niko, znate, ko vozi kamion, ne baca macolu iz kamiona. Tako da mi uopšte nije jasno o čemu se radi. Volio bih da dobijem odgovor od nadležnih organa. Pa evo, kažem, mnoge pojave treba osvetliti. Tačno je da država ima kapacitete. Samo je pitanje da li će ih iskoristiti u pravoj meri. I evo, ovo je čovjek iz vlasti, slažimo se već čas. Ipak smo svi, kažem, civilizovani ljudi, ali trebalo bi više o ovim stvarima govoriti. Možda treba postrekavati ljudi iz vlasti da malo razmišljaju na drugi način. Ništa, govorit ćemo i u nekim narednim emisijama. Hvala vam što ste bili naše goste. Mali dan za vas. Hvala. Hvala vama što ste nas gledali. Vidimo se sljedećeg petka u istom terminu. Laku noć, prijatno.